naziv je Gradski folklorni ansambl Novi Pazar, nismo hteli da eksperimentišemo ni sa imenom, ni sa jednostavno funkcioniše u osnovu grada. I želimo pre svega da taj folklorni ansambl na pravi način reprezentuje grad. U ovom trenutku ide samo taj neki stariji ansambl koji broji nekih 30 članova, znači tu imamo raznih uzrasnih grupa, naravno čak i ja igram i neka moja generacija, ali organizaciono kad se vratimo sa festivala onda ćemo pokriti sve starosne grupe, ići će se sa pravim radom, sa programom rada, planom, ići će se sa repertoarom koji će pre svega biti možda i više internacionalni nego lokalni, da možemo da predstavljamo što igre iz Sandžaka, gde ćemo naravno morati da angažujemo i par boljih koreografa, jer ja sebe ne smatram koreografom, ja sam ovde samo rukovodilac tog ansambla, da bi to negde kad se izađe na neku scenu imalo svoj dignitet. Svaka koreografija će biti potpisana sa recentnim koreografom, to je koreografskim rešenjem. Svi ansambli, odnosno ljudi koji se bave folklorom, ne samo folklorom, nego i sve nevladine organizacije, za ovih 3 meseca upotpunjuju ovde program, odnosno mi dajemo prostorije totalno besplatno, svima izlazimo u susret. I ja ovom prilikom pozivam sve koji se ne samo bave folklorom, nego svi oni koji žele da okupe omladinu na jedan pravi način, da se bave onim sadržajima koji jesu kulturnog tipa. Evo ja im kažem kao direktor da su im vrata otvorena 24 sata i da odnosno da ansambl Kulturnog centra Novi Pazar imaće isti tretman kao i ostali ljudi koji žele da se bave folklorom. Mi smo samo želeli da imamo unutar Kulturnog centra svoj ansambl, ne privatni ansambl, ne tuđ ansambl. Mišljenja smo, ne samo ja, nego i ceo urednički kolegijum, da jedna ovakva institucija kao što je Kulturni centar u sklopu Kulturnog centra mora da ima jedan reprezentan folklorni kulturni ansambl.